mi pretekli, danas stojimo na spomeniku njihove patnje, decu smo im doveli. Doveli smo im ovu decu, decu u uniformama i decu bez uniformi, doveli smo im srpsku decu, da im se zahvale što postoje i da im kažu da se amanet slobode nikada i nigde prekinuti neće. Mi pretekli, doveli smo im ovu decu, da im kažemo da je Srbija slobodna i da Srbija sama bira svoje prijatelje i da Srbija bez straha čeka svoje neprijatelje. Mi pretekli, došli smo im da im kažemo da je Srbija sada bolje, da se razvija, da radi, da nam se deca rađaju. U spomen na njihovu smrt, mi smo im doveli ovu decu kao zalog budućeg života. Neka je slava srpskim vojnicima.